Tako, baš kao što je rekao, hit prošlog vikenda najavili i pre dve nedelje i ima razloga za sve to da napravimo i toliki ud, jer Iceburn zaista to zaslužuju, jer ih šest godina nije bilo u Nišu, jer sjajno zvuče i ja ne sumnjam ako ste uživali uz ovaj spot, evo mogli ste vidjeti i podatke vezano za večerašnji nastup, da ćete još više uživati večeras uživo u Banovini, a ja ne sumnjam da će i Kojot i Đura koji su danas sa nama uživati takođe večeras. I jedna mala ispravka, Lukašin. Ćao. Ljudi, dobrodošli. Ja verujem da ste vi negde iz kombija kod nas ovako pravo. Pa da, pa pravo. Čak i pre tonske probe, da. Sjajno, vi ste tako putovali. Pa da, brzo. Orni za večeras. A blizu smo, šta je pravo? Blizu smo, da. Dobro. Kažite mi ovako, kad šest godina nema kod nas, ja verujem da ste se naoštrili za jedan sjajan nastup. Publika vas ovde očekuje baš dugo. Pa da, dugo nismo bili u Nišu. Ako se ne varam da je poslednji put bio isto koncert u Banovini, prilike pre šest godina, da. U How Much For Freedom fazi benda, to jest turneji posle tog albuma. Posle toga usledila pauza sa radom benda, mi pet godina nismo uopšte svirali, do maja prošle godine kada smo napravili reunion ponovo. I ovo je prvi put da od kada smo ponovno okupljeni sviramo u Nišu, a šest godina od našeg poslednjeg koncerta. Kako se, boga mi sad, jel... Mi smo malo čas evo vidjeli i najnoviji spot, ili tako? Boga mi, ajde sad ne znam koliko vi sami, i sami pratite to, ali koliko ja pratim ove top liste, neke rankinge, jako dobro se kotira. Dobro, takve su, takve stice okolnosti, znaš. Trenutno postoje te liste, nama je omogućeno da dođemo do tih par najvećih lista u Srbiji trenutno. I mislim da smo i onako band na granici. Meni je jedino krivo što te top liste malo ne izgledaju drugačije, što je sve tu opet pomešano kao što je bilo ranije, početkom 2000-ih godina, na primjer, Neverne Bebe i Bajaga i mi na istoj listi. Tako je. Jedino mi je žao što ne postoje neke konkretno rock liste i što nema šanse da se malo mlađi bendovi više materijale koje i muzika koju oni pravi više eksploatiše na medijima. Pa evo i mi ovako kao jedan regionalni mediji, ne bacamo baš tamo do Beograda, ali negde pola Srbije nas vidi, trudimo se da promovišemo celu tu priču. Kako se sad od čitavog ovog repertoara, evo sad gledamo ove možda malo svežije stvari, bira sve ono što će biti na koncertu? Jel imate vi onako, jel se to sprema danima ranije ili onako bukvalno možda evo sad usput nekako? Znaš šta, mi smo što se tiče koncera to odbili spontane. I one pesme koje ostaju, koje najbolju reakciju na koncertu prave, one ostaju godinama na set listi i nikad se ne menjaju. Mi imamo jednostavno neke pesme ne možemo da preskočimo u set listi, hteli ili ne. Tako da, ali će ljudi čuti dosta toga novog. Tako da, pripremili smo se specijalno za koncert u Nišu zato što celo leto smo svirali festivale. I festivalski set na kome sviramo, to su od 45 minuta do sat vremena koncerti, a večeras je koncert Iceburna u Nišu, tako da imamo program od 2 sata, onda smo malo seli i pročišljali stariji materijali, bit će nekih iznenađenja, jer Niš ima priliku da čuje veći broj pesama nego što je Srbija imala prilike da sada čuje. Mi možda si imali 3-4 samostalne koncerte, uglavnom su festivalske svirke bile. Tako je. Čini se da sam ja 2000-te mislim da je bila godina ona zajednička turneja kada sam ja prvi put slušao. Izađe na Trtu. Izađe, da. Tako od prilike. I boga mi, tad smo svi izašli na tu Crtu i bilo je zaista i zadovoljstvo pratiti vas i tad i ostali ste dosledni nekoj vrsti muzike koja nije da nema publiku, ali kad uzmete nešto što je mešavina, ne znam, Jamajke, Londona, hardcora, regija, ne znam čega sve, a kad to promoviš u ljudi koji su odavde iz Srbije, neko drugi bi možda izgledao smešno u celoj toj priči. Vi ste od početka uspeli da zvučite autentično. Pa evo, ja sam... Mada nisi od početka u priči, ali... Ja sam došao u band kao fan benda, začao sam iz prvog reda sa koncerta bukvalno uzeti i kao doveden u band. Iceburn je jedan od kao značajnih bendova ove zemlje baš iz tog razloga, zato što kao muzički je vrlo jedinstven i vremenski je vrlo konzistentan, tako da sve ovo vreme
radi na glačanju tog, te njihove, to jest te naše kombinacije zvuka i prosto danas su zato tu gde smo i u toku smo rada na novom materijalu. I to čime smo se do sada bavili, čime su se oni ljudi bavili je apsolutno dovedeno na zaista najviši mogući nivo, tako da vidjet ćemo šta će se dešavati u dalje u budućnosti, ali što se tiče te priče da kao imaš ekipu iz Srbije koja svira hardcore i reggae, to nije suštinski ništa čudno, zato što smo mi ljudi koji jako lako i direktno možemo se poistovetimo s tom pričom. Kroz reggae, kroz hardcore i ima mnogo mladih ljudi po celoj Srbiji i ovde u Nišu, koja je ogromna baza ljudi koji vole to. Tako da vidjet ćete večeras u ostalim. S obzirom na... Znači, mnogi ljudi kažu, pa to kako u Srbiji? Mislim da je naša scena, s obzirom na broj stanovnika ove države, jako je jak. I da količina ljudi koji slušaju uopšte rock muziku i koji su okrenuti ka subvezivnoj kulturi je jako velik. Procentualno isto tako u Nemačkoj slušaju neke nemačke komercijalne Viva Zwei stvari, isto kao što ovde slušaju Cajke. Procentualno je to neki isti odnos. Što znači da nije Srbija zemlja koja kao je neinformisana i nema, mislim, mi kao, što bih rekao, kao fanovi rock muzike imamo jako dobar ukus. Ovde se stvarno dešavaju najbolji line-upovi festivala. Dosta dobri, da. Jako dobri koncerte, poslednje 3-4 godine smo imali prilike da vidimo. Jeste imali prilike da vidite kako izgleda neki možda od tih nastupa kod nas u Banovini? To je onako specifičan prostor ovde koji... Pa svirali smo i poslednji put je Banovina bila. Tako je bilo. Nije najveći prostor, ali ima nešto, vreme je poslužilo, ako i zahladni večeras, ja sam siguran da ćete još om energijom to da anulirate, sad sve će biti dobro. Da. Nema hladnoće na rock koncertu, to nikad nije postao. Zagrejaćemo prisutno. Tako je. Hvala vam što ste svratili danas do nas, ovako pravo kažemo sa puta. Ja vas sada neću više zadržavati da se nastavi sve ono što je potrebno kao priprema za band, ta tonska proba. Večeras, baš kao što rekao smo, da ne najavljamo nešto posebno, pošto sve dođe negde spontano. A pa da, večeras, samo da kažemo ljudima da je od 7:30 prodaje karte ispred Banovine. E dobro, to je evo podatak koji ja nisam imao, tako da... Ulaz je oko 9:30 ćemo početi da sviramo. Što znači da ljudi dođu oko 8:30, 9:00. Nema sad tu onog nekog prevelikog, ne znam, fancy kašnjenja da roče? Nema fancy kašnjenja, možda je 15 minuta gore dole, naši koncert, imamo celo popodne da se lepo pripremimo i nećemo kasniti, nema problema. Ljudi, hvala što ste i došli u Niš, hvala što ste došli do Televizije Zona, vidimo se večeras. Kako ne, jako nam je drago, uvek i u Nišu bilo kako treba.